Ne znam, samo osmijeh. Ne znam, osmijeh, jutel. Nemojte mi. Pa ko je sad jutel? I ovo je. Ako da bude snimu. Čak su davne. CNN dolazi čovjek večeras u 8. Jela, kad će program jutela emitovati? Ne znam, sad ćemo pitati. Pa u znaš kada sam program jutela? Čekaj, ko je emisija? Jutel prvi od ponedeljka. Ima i Biber se osjeti. Ima i nemaš stvarno, imam da. Idući ponedeljka. Ništa ne nemaš stvarno. Gdje zuri sad onoga? Ne trebaš ništa. Sjedi. Ma kako? Ne, ono što je rekao da on more sve samo. Ne, ovo ništa ne treba. Treba se sam sad da provrije i da isključi. Može, samo volite. Šta će prvo treba djeć pa taj? Jutel je to, Boga, pa nije to obično ovo. Ja, kaj va? Ne znam. Ma kak? Ne sebi, ko, ne, ništa više soli. Ma i bit će sol, Ne treba. Ne treba. Kakvi? Super. Jedino nas muči kad sad ćemo nemamo biti. Da ovo da ti koji danas dobro je fino da priča, ali nema veze. Dobar dan. Pa nemoj, ona. A ne da, ovdje ti trak, on će sveće vino i... Kad si prvo vraće, nemoj ideš, vidi kiša na kiša pada nazad, sad će opiti. Ja, stukavo, makar i skelicu, ovdje ništa, kum. Evo, Rudolf.
Ajde, Imate krivo, imate